Te biljke bilića. Ima budaca. Ja zove taj. A, ovo je Garin. Garin. Od moga staroga Gavrana sinji. Koliko je star? Početkom trećeg mjeseca, 3 godine puni. Peran isto od Gavrana, isto. Ona dva su tjedan dana, sad koji je stariji vrag, znam. Ovo je Brizan od nene Galića. Brizana sin. Bože Vukić kupio. To samo rog je oštetio, dobro. A? Pa tako će ti jasniti. Koji je? Ajde. Peram. Da. Ovo, da. Ja ne znam ili ovo. Nije. Niče je ovo taj. Oći. Ona dva, oni igare u tjedan dana, vidiš ti. To je to razlog. A Rozi? Koliko je star? 10.3. 3 godine punio. Ovo je i opa stariji od njih dva. Gari, gari. Gare, ja danas sam nadal. Borci mali znaju sve, a? E. Ja mislio sam još ovu godinu držao ujato, ali nema šanse. Ništa, ubišao se. A znaš li ovoga gospodina? Ma Jesse! Pa ima, kako je? To snimaš, jel? Ovo malo. Jebote, život. Dobar dan. Ovo gospođa, kako ste? Ej, Iko moj, kako si? Dobro, reka ti je tamo Čeća. Šta je reka? Kaj, znaš ti kamo došao? Evo, nemam pove. Pola šest, usta uši. Ej, šta ima? Evo, malo došli ovdje, ne smo reći. Da vidim, ovaj Čupo mali. Ovo je, ona ga otela. Kripto. Ona je od Lavića rođena sestra. A napravio ga ni bijeli moj. Pa ne znam se li prikuka mu Roz. Daj gare. Ali se mu prikuka i ti Roz. A ne znam. Vidit ćemo dogodine, bit će dobre junetine ako ne bude. Šta? Čuva, tri maš. Malo sve iđe vade mirno, da? Da. Da, malo ti se ti boji i sjeven ti srce. Trči. A Lavić je uštali gore, evo? Lavić je uštali, ovom gare. Još. Ovo su mladi, ovi su cijelu godinu vanka dole. Lipo se obrijamo u tre sredi, a to za sinoć ili za danas? Za danas? E, ipak preko granice ide. Pa da te ne ubode. Ne. Treba vam ubos kad se ne zna čuo. Neće, poznao ga. Ha. Je ga poznao? Teška. Oba teškaš. Jo, poslušaj, ovo je bolje. A, ja ne znam, pogledaj. Ovo je moj, i ovo je najslabiji. A, ovo je najslabiji. Najslabiji. A, a. Koji? Je li Osipe? Najjači. A najjači, ja pogriješio sam. Ne, a borac ostario pa mu slabo pamćenje. Ne, ja malo Josipa. To što je ovo njegov ljubima, znaš. No, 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 no. Svi, dobro se slažu Niko, jel? Pa vidi šta radi. Ne žituju se, jel? Ne ljudi. A, borac, nisu loš. Nisu loš, samo ovaj ti je ruh. A, ruh. Di spao? U Brizana. Ja. A, šta je? Kuda sprušao? Kada na usta? Šta? A? Prekuraciju. Šta će mu biti? Ovo, ubrizana. Dobro. Ne. Nećemo mi ništa malo. Hoće. Evo, ovo je najniže, možete to. I nema struje. Trči mi. Ali nema struje. Ima što ovo čeka. Nika ima struje. Tak. Nešto tu. Aha! Vidim. Jeste, stani kod njega. Aj, ospaj. Pa Ivan i ti Ivan. A. A Ivane, vamo, slikaj se s perenima. Dva rana, Ivan.
Hoće li ovo izađu sa kili? A? Koliko uđe se dana, koga se to je? Ovo će izaći uteško. Vidite ovako kaj dževo nešto. A? Ko je to? Mal nabijen, ali? Ja sam ti oko tuni, ne mogu se... Mal nabijen, ovo će biti. Ovo je ni više, najgore. Dama ti srednja. Aj. A vidi ga. Ajde. Ajde. Dama ti srednja sam. Vidi. Evo treli ga i opet brizama. Ajde, ajde. No, no, ideš doli s tim. Vrati ga. Puno se ubiše, vidi, sve to isparalo. Ajde. Ajde. Istraj ga, istraj gos. Ajde, doma ću, opa. Ajde. Ajde, vidi, ajde. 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 No počeš ga malo, ne? Što je ovo vrlo? A, izaće. Malo je pritikan i polovine vrške, ne? Tako će se desi on. Dobar je. Slušaj, da bude 50% po njemu biće. 50%. A išta je ona? Biće on bolji. Ne, ne, ja ti sad ovdje. Gare. Peran. Boži. Ne su usaglasni koji je. Boži. Nemoš ti to da. Peran. Peran, a. Znaš, ne, dva se vodi, treći dolazi iz trivarke, da. To nema. Misli, ja sam iduću godinu sve drža skupa još, ali nema. Još na proliče, to će se pobiti. E, a oni su školu prošli. Viš ti koliko je veći majke, pisao. U tjedan dana ona dva. E. A? Pa je struja da te... A? Pa ne me rubi. On je dvije napunje u sedmini se. Ne može. U šest. A oni su u treći napunje dvije. Sad će im tri biti. Jela, to su dosta psi. Takva knjiga, tako išta. Sam 80, znači dobar srednja. Molim! Šta je? Daj ga poče, pa li će kao se nama kada? Da mu da rekli. Moramo gori. Kuća će u Migor. A? Kuća će u Migor. Ovo je sin od maloga zeće. Kupljena svila i teleto. Ovo će u pet, krajem petog mjeseca će u godine. Junac je strava. Nisam u njemu rog dira ništa i više ja sam nije dira, ali triva se ga dosti. Treba je malo se. Ali vidi čovjek, to se maša komare. Ako izađe s kilima za srednjaka, neće ga bi opasniji. Samo se bojim da će postati malo sitan za nas. Pa to maša je žubost. Odmah gori ćemo slati. Aja.
I po sve garancije će ići. Kođo zagadio. I sad ćemo nazvaći. Ako piša, odmah ide u kanal, iđe, čao. Nema okraće po zadnji nogam. Razumiješ? To se traži sad. Ma nema šta, ne u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj ljudi sa obaša i onda sam vidio i predam se nedostak. Daj se, tek počinu.